iako nisu odigrali u ovom prvom sastavu, ali sve znam igrače, sve prema tome njih vrlo dobro poznajemo i tu nema nepoznatica. Bane, tri uzastopna trijumfa, koliko su oni malo podigli atmosferu, ambijent u reprezentaciji, koliko vam znače? Pa svakako da najvažnije i ono što diže samopouzdanje u fudbalu jesu pobjede, ali opet ne treba gledati nazad, mislim da mi na svakoj sljedećoj utakmici moramo da igramo mnogo bolje i mislim da je to neki cilj i neki pravac kojim treba da se sledimo, koji pravac koji treba da sledimo. Što se tiče naših utakmica, ove prve dve utakmice su pokazale neke jako dobre strane, također i neke strane koje radom i onako jedinstvo moramo da popravimo. Naravno da je sutra jedna jako teška utakmica, protivnik koji je izuzetno kvalitetan, izuzetno tvrd, koji igra veoma dobro, znamo i poznajemo i snagu njihovog tima, tako da nas očekuje najveća provera i nešto što je najbitnije za nas, da pokažemo karakter na toj utakmici, da znamo da neće biti lako, ali da opet nam je ovo zadnja provera i morat ćemo da počnemo kvalifikacije od sutra. Hvala. Nebojša. Bane, Rusija za tebe kao posebna inspiracija uvek kad igraš protiv njih. Kakve im šanse daješ na završnom turniru? Pa mislim da evo i ova posljednja sezona uopšte u svjetskom fudbalu je pokazala da apsolutni favoriti da ne postoje, da ne postoje dobre ekipe, da je bilo širom Europe mnogo iznenađenja, tako da i na ovom evropskom prvenstvu ja očekujem dosta iznenađenja, dosta ekipa koje iz drugog plana mogu da ugroze. Rusija je sigurno jedna od njih. Po ovom sistemu takmičenja koji se sada igra na evropskom prvenstvu, izuzetno je bitno dobro startovati. Oni imaju na početku teške utakmice, tako da od tih prvih utakmica sve zavisi. Oni su jedna homogena ekipa koja igra dugo zajedno, u kojoj se zna šta, kako, na koji način funkcioniše, i to je možda najveća snaga tog tima Rusije, tako da ja bih voleo onako i baš zbog te moje, ajde da kažem, povezanosti sa Rusijom da budu uspješni na evropskom prvenstvu. I za selektora, da li ćete možda uživo pratiti utakmicu Rusija-Vels i da li imate specijalne posmatrače na mečevima Velsa, Republike Irske i Austrije tokom prvenstva Evrope? Ićemo i ja i moji pomoćnici, pokušat ćemo da pokrijemo sve te utakmice naših protivnika. Nama je najvažnije u ovom momentu da vidimo Irsku, zato što nam je to prva utakmica i njih nećemo imati prilike da vidimo, a posle kad mi budemo igrali sa Irskom, već će naši protivnici Austrija, Velsi, Moldavija i Gruzija već igrati i kvalifikacije, znači njih možemo i tada da vidimo, znači, ali ćemo ići na evropsko prvenstvo, svi, mislim, odvojeno, naravno, da pokušamo da pokrijemo sve utakmice. Izvolite dalje, Slaviša. Se malo kod igrača koji igraju u Izraelu, kod Stojkovića i Rajkovića, tako. Kažete, poznajete filozofiju igre Rusije. Da li ste se ipak malo konsultovali sa Bambijem Tošićem, s obzirom da osmorica igrača, njegovih saigrača igraju u reprezentaciji? Pa ja znam, oni dugo već igraju stalno zajedno, to je njihova prednost. Bane je rekao da igraju stalno dugo već zajedno, naročito par pozadi, dva centralna beka. I znam ih, pričamo svaki dan i sa igračima i oko protivnika i uopšte, tako da sam sa Tošićem pričao i o tome, ali kažem, stvarno ih dobro, njih mogu da kažem najbolje znam posle Francuza od ovih drugih, naravno, tako da nije mi to problem nikakav, njihova igra. Meni je važno kako ćemo mi da odigramo. Ja sam još jednom rekao da nećemo da se prilagođavamo, ostavit ćemo u istom sistemu, naravno, i pokušat ćemo da odigramo što bolje, da vidimo i taj napredak. Moram da kažem, pitali ste, Banete, da li je ovo dovoljno? Možda nije dovoljno, ali je je dovoljno, s obzirom da mislim da smo uzeli, da nije bila smena ovoga selektora i da nismo došli sada, da smo uzeli ekipu 7 dana pred početak ovih kvalifikacija, da bi bilo mnogo većih problema. Sad se svi znamo, ja njih znam, upoznao sam ih. Oni su mene upoznali, znaju sistem igre, znači to već izgleda mnogo bolje na treninzima, znači dobro je učinjeno što smo proveli ovih 15 dana zajedno. Čuo sam i neke priče koje nisu
koje se nisu potvrdile na, ovaj, na, na, na trenizima i na utakmicama od kako sam ja došao i to mi je najvažnije. Hvala. Izvolite dalje sa pitanjima za selektora, odnosno kapitena. Novak Đoković nas je pozvao večeras u njegov restoran i čak će da nam se obrati iz Pariza direktno. Mi smo počastovani, danas je najbolji sportista, ja mislim, Srbije svih vremena zvao i da, da voli Srbiju najbolji predstavnik, ako je tako mogu kažem, Srbije u svetu i idemo na večeru kod njega u njegov restoran. Eto tako, to je obaveštenje za vas. Hvala. Iskujem mnogo sreće vama. Do 6 sati. Prijatno.